Sve je spremno za početak kupališne sezone i od ponedeljka 22. juna od 10 časova pazuvački bazeni počinju sa radom. Pripreme su počele mnogo ranije, ne pre par dana, nego u zadnjih mesec dana vršimo osposobljavanje, tehničko opremanje i uređenje bazena za novu kupališnu sezonu i evo, kao što sam i rekao, u ponedeljak će početi bazeni sa radom. Najvažnija informacija za sve ljubitelje bazena je da su cene nepromenjene još od leta 2013. tako da će letovanje na bazenu ponovo biti najjeftinije. Sezonske karte su 2000 dinara za decu, sezonska karta 5000 dinara za odrasle. Kad kažem sezonska karta, znači to važi od otvaranja do zatvaranja bazena. Znači bukvalno svakodnevno i celodnevno. Pošto dnevne karte koštaju takođe kao prošle godine 300 dinara za odrasle, 150 za decu, s tim što od 16 časova, pošto mnogi rade i kada završe radno vreme dođu na bazen, cena za odrasle će biti 200 dinara, za decu i đake 100 dinara. Kakav ih komfor čeka ovde na bazenima? Pa isti kao prošle godine, bit će suncobrani, ležaljke, parking, to je sve besplatno i bit će ostali sadržaj koji imaju hrana, piće, sve što je bilo dosad. Za sve građane opštine Stara Pazova koji nastanuju u Novoj Pazovi i ove godine obezbeđen je besplatan prevoz popularni bazenko, a svakog dana na bazenu će dežurati medicinska služba. Utorak 23. juna od 19 časova u galeriji kulturno-poslovnog centra Nova Pazova učenici kreativnog studija Forte predstavit će publici svoje novo stečeno znanje tokom protekle školske godine u ovoj muzičkoj školi. Biće to prilika za mlade pijaniste, violiniste, gitariste i harmonikaše da javnim nastupom razbiju tremu pred završni ispit koji ih očekuje samo dan kasnije. Gostujući učesnici ovog javnog časa biće i bivši učenici Novopazovačke muzičke škole koji su nastavili svoje muzičko obrazovanje. Pozivamo sve ljubitelje klasične muzike da dođu i podrže naše mlade muzičare. Ljubitelji sedme umetnosti moći će da uživaju u dve 3D projekcije koje su na programu u našem bioskopu u sredu 24. juna. Od 18 časova na repertoaru Novopazovačkog bioskopa je sinhronizovana animirana komedija Zašto nisam pojeo svoga tatu, dok je za 20 časova zakazana projekcija legendarnog povestanog Maksa i novog nastavka pod nazivom Autoput besa. U subotu 20. juna od 19.30 časova u bioskopskoj sali kulturno-poslovnog centra Nova Pazova ljubitelji folklora moći će da uživaju u velikom polugodišnjem koncertu Okuda Sveti Sava. U okviru programa nastupit će izvođački ansambl, dečiji ansambl koji je osvojio zlatnu plaketu na nedavno održanom muzičkom festivalu Dece Vojvodine u Topoli, pevačka grupa, balerine i narodni orkestar Okuda Sveti Sava. Predstojećeg vikenda na programu je poslednje kolo mini prve rukometne lige Srbije za žene. U nedelju 20. juna od 19 časova rukometašice mladosti dočekaće ekipu Topličanina iz Prokuplja, u Kraljevu će se sastati Metalac i RTB Bor, a Pančeva će dočekati Slogu, dok je tim Kučeva već završio sezonu i to na prvom mestu. Pored Kučeva supera ligu će i Sloga iz Petrovca na Mlavi, a ostali učesnici ovog takmičenja naredne sezone bit će članovi Super B lige.